Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Svetska zdravstvena organizacija nedavno je objavila da je crveno meso kancerogeno kao i sve prerađevine od crvenog mesa. Ova vest mnoge naše sugrađane je pomalo uznemirila, pogotovo ako uzmemo u obzir činjenicu da je meso tradicionalno prisutno u našoj ishrani. Šta su dobre strane mesa i može li se bez mesa? Govorim u večerašnjoj emisiji Otvoreni ekran i naš gost tim povodom u studiju večeras je primarius dr. Dušan Živić, nutricionista. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, kažu, meso je kancerogeno, a mi meso jedemo. Šta da vam kažem? Nas u srcu Vojvodine pogodili u srce. Tačno. Šta ćemo? Šta ćemo, doktore? Kažu, meso je kancerogeno, ja sam rekla, mi ga tradicionalno nekako jedemo i navikli smo na njega. Šta sada radimo? Pa vidite, ova izjava Svetske zdravstvene organizacije, mislim da je malo zatečene srele i neke naše kolege. Mislim da je malo, neću reći ishitrena, ali suviše rigorozna, po meni suviše rigorozna, biće sigurno tu tumačenja, tako neću reći, ali svrstati meso, voleo ga neko ili ne, koristio ga ili ne, zajedno sa poznatim kancerogenima poput duvana, mislim da nije baš isto i ne možemo tu povući neki znak jednakosti. Ali, ja kažem, Svetska zdravstvena je rekla svoje. Samo kažem, nije to dovoljno ni precizno rečeno. Znate, ostaje vreme koje će sada definiše te razne nijanse, šta i kako. Hoću da vam kažem, ono zbog čega je Svetska zdravstvena stavila pomenute proizvode na zid osuđenički, da ne kažem srama, su stvari koje mi odavno znamo, znate. To su stvari koje su poznate od ranije, da supstance koje se koriste za konzerviranje suhomesnatih proizvoda, poput soli, čirske šalitre i tako dalje, vremenom mogu preći u neke kancerogene materije. To je takođe da kod suhomesnatih proizvoda, naročito oni koji se peku na roštilju, termičkom obradom, tih masi se stvaraju neka štetna pa i kancerogena jedinjenja. I da ta razna sredstva za konzerviranje mogu izazvati, mogu dovesti, znači mogu. Postavlja se pitanje, kojoj količini, ako se poštuje sve to onako kako treba, ako se ne preteruje i tako dalje, ako se ne preteruje u konzumaciji. Pazite, jedna je sigurna stvar, još je Paracelsus rekao da samo količina određuje da li će nešto biti dobro, da li će to biti lek ili će to biti otrov. Znači, samo količina. Prema tome, mislim da panici nema mesta. Sigurno da su se uzburkali duhovi, ali i običan čovek je možda onako iznenađen svim ovim, znajući da tradicionalno, dugi niz godina, kroz generacije, je meso, suhomesnati proizvodi, šunka, slanina, kobasice i sve ostalo, deo praktično odrastanja čoveka u Vojvodini i šire na ovim prostorima. Prema tome, odjedan put neki su možda zatečeni, ali, kažem, da se mi vratimo ovoj količini. Umerene količine ovih suhomesnatih proizvoda, mislim da i dalje mogu ostati preporuka naroda. Nemojte preterivati. Pazite, još jedna stvar, ja mislim i potrošačka korpa, kako to imamo običaj da kažemo, popularno, odnosno ovaj naš novčanik, domaći budžet, neće dozvoliti i ne dozvoljava neko preterivanje kod običnog čoveka. Prema tome, nemam previše straha da će nam to doći glave. Znači, ali, mi imamo, još jedna stvar da kažem, mnogo tih stvari, praktično za čega god se uhvatimo, može biti opasno, pa i kancerogeno. Šta ćemo sa svim tim zaštitnim sredstvima kojim, pod znacima navoda, popravljamo kvalitet tih proizvoda, mesa, suhomesnatih proizvoda, voću, povrću, isto, možemo da pričamo. Prema tome, da li to kontrolišemo, u kojoj količini, šta tu može, gde su
razni aditivi, gde su pojačivači ukusa. Znači, da li je to možda opasnije od ovoga o čemu mi govorimo danas? Prema tome, jedno je sigurno, ne možemo mi živeti i koliko god da se trudili pod staklenim zvonom. Gde god se okrenemo, zagađuje nas vazduh, zagađuje nas zemljište takvo kako jeste zagađeno. Pazite, da krenemo, znači, od tog zemljišta koji se danas tretira raznoraznim veštačkim đubrivima, zaštitnim sredstvima, herbicidima, fungicidima i tako dalje. To dolazi u hranu kojom se stoka hrani. Pa onda, stoka nekada oboleva, pa stoku treba lečiti. Pa onda, da bi uzgoj te stoke bio kvalitetniji, daje se, pored tih antibiotika kojima lečimo, malo hormona, pa neki drugi sredstva, pa sve zajedno mi to jednog dana u toj šniclici dobijemo. Pa šta je sad opasnije, kažite mi, vi ta sok ili ta čilska šalita koja se godinama koristi i koja jeste možda dobiti, ili sve ove novotarije danas koje ima i mnogo više. Prema tome, šta sad ja radim? Ja sad pravim još veću paniku. Ne, već hoću da kažem objektivno. Znači, čovek je isto adaptibilno biće, znate. Navikavamo se mi i na dobre stvari i na one manje dobre. I savršen smo mi mehanizam. Samo što, jel da, ne treba sve ostaviti tom savršenstvu, već treba i mi nešto da uradimo. Znači, ajte da imamo meru u svemu tome i da ne preterujemo. I znači, te neke uobičajene količine i dnevne, i nedeljne, pa ne mora biti meso svaki dan. I nije bilo nekada svaki dan. Pa zna se da se meso jelo nedeljom, sigurno, možda još jedan put i dva put, postilo se sredom i petkom. Sad, šta su to umerene količine na dnevnom, nedeljnom ili pazite, nekom znate drugom? Kako, ja bih mogu da vam govorim u granima. Ja sam siguran da svi imate apotekarske vage kod kuće ili one zlatarske koje će vam reći koliko je 5, 15, naše stare bake su govorili u dekama, 5 deka, 10 deka, ali, pazite, najbolje ćete vidjeti šta je porcija ako vi odete u jedan fini hotel ili restoran gde se ne utrkuju da vas fasciniraju sa onim vozovima hrane i što većom količinom, ili u Americi što je veće pile za što manje novaca, za po dolara, a ono napumpano od koje čega. Prema tome, znači, ta umerena porcija, jedno parče mesa, ako je ručak, jedno parče mesa, koliko ta šnicla može biti? 100 grama, ako je to doručak, i 50 grama, pa i manje može biti dosta. Znate? Da li kada govorimo o mesu, ovo sad što ste govorili, da li se to odnosi na sve vrste mesa, jer ovde je istaknuta crvena vrsta mesa? Svetska zdravstvena vrlo kaže, da, mi smo se bavili crvenim mesima, pa mi nismo ispitivali ovo ostalo. Ona će doći tek na tapet. Znači, za sada su prokužena crvena. Crvena, znači, crveno meso, suhomesnati proizvodi, a ovim se nisu bavili. Prema tome, za sada, znači, za sada je belo meso je bezbedno. Znači, jedimo belo dok i njega ne osude. Šalim se. U svakom slučaju, mislim da ta mera važi uopšte za meso. Kada su u pitanju suhomesnati proizvodi, nešto što je najjednostavnije, znate, da vi naseckate malo. Neki put je bilo, ako nema dovoljno hleba, onda ću naseći više kobasice ili čvaraka sad kad dođe. Ne treba baš tako, treba sebi u porciju staviti onoliko koliko je uobičajeno i koliko bi to dobili u nekom finom restoranu. I da uz to bude i salate, evo sad nam dolazi zima, znači nećemo jesti samo mesa i leba ili mesa i krompira ili suhomesnati proizvodi krompir, dajte malo salate, evo sada dolazi vreme turšije, dolazi vreme kiselog kupusa, još uvek imamo i svežost, tu su izvori i C vitamina koji treba da nas štiti od svih ovih nailazećih gripa, virusnih i drugih infekcija. Prema tome, a to je ono, pa ajde kad govorimo o hlebu, znači da to bude neki integralni hleb sa dijet koji će imati više tih vlakana koje kad nabubre zajedno sa tim kupusom i tim drugim povrćem iz turšije, koje kad nabubri za 3-4 puta poveća zapreminu, i to je ono što će nam dati osjećaj sitosti mnogo pre nego taj suhomesnati proizvod. Jeste da ta mast i mast i suhomesnati proizvode i uopšte mast i smesa je nešto što daje ukus, znate? Vi, i miris. Pa jeste. Znate kako, ako ne znate da skuvate, ja ne sumnjam vas, ali vi onda zamastite, bit će ukusno, verujte. To su one priče onim, kad
priča drug prijatelj, kaže, jao, što smo se dobro jeli, najeli, kaže, bio je strašan pasulj, ali kaže, neki čumec tamo nema veze. I kao, napravili su dobro. Pa da, ali tamo je bilo 3 prsta masti i to je to što je dalo taj ukus. Mm-hmm. Ipak, oni koji sada vas slušaju i koji su uopšte čitali nešto o ovoj temi, kada razmišljamo o tome, vi sad kažete jedite integralni hleb, evo, meso malo izbjegavajte ili ga jedite umereno, to je sve suprotno onome kako su možda naši roditelji odrastali, gde se mesio hleb i gde se jelo, nije se jeo integralni hleb i jelo se meso koje se uzgajalo kod kuće. I sad vi kažete nemojte tako. Pa vidite, ne slažem se. Mm-hmm. Ne mislim. Mislim da su naši stari imali dosta pravo što se tiče načina. I ne mislim da ovo što ja govorim se mnogo kosi sa tim i da su naše stare babe znale dosta toga. Ali mnoge stvari su se promenile, morate da shvatite. Taj hleb što su jele naše bake i naši očevi ili dedovi, nije ovaj beli hleb, znate, nije ovaj beli hleb. Taj hleb je ipak sadržao mnogo više vlakana i nije, bar je bio oslobođen ovih aditiva kojih ima bar jedno 150, znate, aditiva za hleb. Da vam sad naimenujem za šta sve se koriste. Prema tome, ne može se uopšte, čak da je i bio skroz beli, ne može se porediti sa ovim sada belim, po znacim navoda, i ovim pecivom vazdušastim, koje izgleda lepo i jeste ukusno samo dok je toplo, a posle šta smo pojeli sve zajedno i šta dobijamo s tim, to je druga priča, možemo da pričamo puno o tome. Prema tome, nije to isti vrst, ali oni su uz taj beli hleb koji se jeo danima, ta cipovka hleba, jeli dosta povrća. Bilo je tu, znači, svega onog što je bilo u bašti, da li je to luk, paradajz, krastavac, paprika. Danas mnoga deca ne znaju šta je to povrće. Mnoga deca odrastu i jedući samo meso i krompir. Krompir im je svo povrće koje znaju. I mi imamo pacijente koji, kad im spomenete, oni samo vrte glavom, nikad nisu probali. Znači, u tom vaspitanju, načinu ishrane, mnoge stvari se zaboravljaju. Znate, ide se linijom manjeg otpora. Dete zaplače ili majka nema dovoljno vremena i tutne mu čokoladicu, tutne mu nešto što on voli. Normalno da će čokolada, zahvaljujući svi tim svoju slasti i to ugljenom hidratu koji će najbrže biti upijen, dati osjećaj zadovoljstva, pravi jednu drugu grešku. Drugu grešku. Ona ga navikava ga na nešto, a neke stvari apsolutno zapostavlja i zaboravlja. Znači, da nauči dete da jede raznovrsno. Zato se moramo boriti, pazite, moramo se boriti, jer ako mi ne počnemo da stvaramo naviku od malih nogu da se jede i pored mesa i kuvano povrće i sveža salata i parče hleba, pa da se posle jela zasladi, onda mi pravimo velik problem i sebi, a još veću magareću uslugu svom detetu, koji će posle zbog takve ishrane imati najverovatnije pitanje samo vremena određene probleme. Tipa svega onog što je sada moderno, pa će se javiti kandida, pa će se javiti helikobakter pylori, pa ćemo onda imati probleme raznorazne. On navikao da jede samo slatko. A vi kažete, izvinite, ne, smete slatko. I onda, šta ćemo onda da radimo? Prema tome, sve se to znalo nekad. I meso se jelo kako se jelo. Znači, jelo se nedeljom sigurno. Jelo se čak i u imućnim porodicama. Mi smo sve to pobrkali. I nije, kažem, povratak ti nekim tradicionalnim vrednostima ima. Samo da se malo setimo. Samo da se setimo da je te raznovrsnosti u ishrani bilo. A plus toga, uz takvu ishranu, pa bila je fizička aktivnost. To je velik hendikep koji današnji čovek ima. Mi smo svi sad postali sedaterne osobe. Sedite ovde, radite, odete kući, opet sedite, tu je televizor. To malo što prošetate do autobusa ili do kola, 3, 5 ili 15 koraka, to je sve. I onda kad postavimo pitanje fizičke aktivnosti, ja svi ovako duboko uzdahnu, kao da, fizičke aktivnosti, imam nameru od ponedeljka ili idućeg meseca. I to bude onda na svetog nikad. Znate, ne možemo mi tako jesti malo kao što možemo se ne kretati. Ne možemo, kad bi neko izračunao koja je to količina koja je potrebna za takvu malu fizičku aktivnost, jer pazite, to je ekvivalent koliko unesete,
toliko imate pravo da pojedete, ako hoćete budete nekoj normali, a ako hoćete da malo omršavite, onda taj kalorijski unos mora biti manji od onog što moramo više potrošiti nego što unesemo. A normalno, ako smo opušteni, pa kažemo nema veze, ja ću sutra, pa od preko sutra, od ponedeljka počinjem da razmišljam o tome, a vi lepo svakog dana imate jedan mali suficit, malo koja kalorica dve danas, desetak, dvadesetak, na nedeljnom nivou to je 400-500 kila, na mesečnom evo meni 2-3 kile viška, za 2-3 godine, eto, nas desetak i više kila. Ja sam sad ovo blago rekao, znate, ima ljudi koji se ugoje 20 kila za 2 godine, zato što piju 2 litre Coca-Cola na dan, zato što jedu slatkiše, zato što se premeštaju iz jedne stolice fotelje u drugu, iz auta, ispred televizora, stolicu za sastanak i tako dalje. Pa šta da radimo govorim, kad tako živimo i ne, takav... Pa ne žive svi tako, neki razmišljaju o svojoj budućnosti. Razumete? Imate vi širom sveta ljudi i poslovnih ljudi i menadžera koji sjajno izgledaju. Ali oni u svoj svakodnevni dan imaju vrlo ozbiljno zacrtan period za fizičku aktivnost. I on to vredno je isto onako ozbiljno kao i svaki drugi sastanak. Zato što je shvatio ili zna ili su mu rekli, a on posle potvrdio da je to neophodno. I da neće, ako ne bude zdrav, ako ne bude sposoban, ako ne bude fizički sposoban, apsolutno i psihički, neće izdržati tempo savremenog života. Mi danas imamo ozbiljne mlade ljude. Ja bih mogao da navodim, ne znam da li će oni to hteti, ali jedne naše velike kompanije, čuvene kompanije, Delta, jedna od vodećih osoba, trči maratone. Ulazi u bokserske sale, žena. I da ne kažem, ima drugih pozitivnih primjera. I to su ljudi koji su obrazovani, ljudi koji su završili škole ozbiljne i tako dalje. Znači, vode računa o sebi. Nažalost, mali čovjek koji je stisnut svakodnevnim egzistencijalnim problemima, taj ne stiže. Mada, pazite, nema opravdanja, moramo da nađemo. Ne mora da znači da svako mora da ide u teretanu ili na neku, ne znam kako, ekstravagantnu fizičku aktivnost, gde će ga svi videti, gde će biti prikazan. I šetnja brza je fizička aktivnost, i vožnja bicikla je fizička aktivnost, i ozbiljniji rad u bašti ili u nekom polju i tako dalje. Sve se to sabira. Hodanje u stepenice, zaboravimo lift, pa ako smo na drugom, trećem spratu, 2-3 puta se popnemo gore. Sve je to fizička aktivnost. Najgore je sve to zaboraviti i gledati samo da što manje mrdnemo. Da se vratimo na priču o mesu, ipak, iako vi kažete da treba izbjegavati, ja verujem da će mnogi naši gledalci, pogotovo sad u doba zime, se prepustiti čarolijama. Mislim da nije dobar samo termin. Nisam rekao izbjegavati, ja sam umereno rekao koristi. Jesti umereno. Velika je stvar izbjegavati, znate, kad vam kažu... Pa čim vam ograniče, to znači izbjegavaj. Kažete, pazite, ono gospodina treba izbjegavati, ili ono to nisam teo da kaže damu. Znači, ne izbjegavati, nego jesti umereno, naći neku meru, a rekao sam otprilike koja je to količina. I sad, to je pitanje, jel da, što se tiče mesa, tu smo napadnuti od svetske zdravstvene, sva šta nam radi. Ima jedna druga namirnica, šta nam ostaje, kaže, ako sad su nam zabranili meso, šta nam ostaje? Ostaje nam leb naš nasušni, jel da? A i tu je bilo, koliko znamo, nekih ujdurmi u poslednjih meseci više dana oko toga da li, mi znamo da je jedna vrsta hleba tu bila plod polemike. Znate kako? Objektivno da sad kažemo nešto. Pa ste na ovim našim prostorima. Nema baš kvalitetnog hleba. Kad kažem kvalitetnog hleba, mislim na onaj hleb što stručnjaci mog zanata preporučuju, da to bude hleb što više od integralnog zrna. Kad kažemo od integralnog zrna, znači ne mora to da bude baš ono zrno ili brašno tipa 1100. To je znači dobijete ga kada celo zrno sameljete. Kao kad bi vi sad dobili kilu brašna, neki dobar mlin, kilu žita, samljeli, to bi bilo to. No, proizvođači kažu da je potražnja nezadovoljavajuća, pa ni ne isporučuju baš
takav tip brašna. Znači da većina našeg brašna jeste crno, ali nije integralno. Znači, nije sve samleveno. Znači, neki delovi ljuske koji su korisni i zbog tih dijetnih vlakana, a i zbog tih minerala koji se nalaze tu, su odstranjeni. Ali, naš savjet je što integralnije, znači što crnje brašno pod znacima navoda koristimo. E sad, mi tu imamo velik problem. Znate, nas farbaju na sve strane, pa nam farbaju i brašno. Sad ne znamo da li je crni ili je farbani. Postoje načini da se to odredi, vidi se i to i po težini i tako dalje. Kako ali, da vidimo? Ali, kako a da pazite, postoji jedan vrlo jednostavan eksperiment. Vi ako uzmete komad sredine i potopite ga u vodu, posle određenog vremena, ako to parče hleba pobeli, a voda dobije neki ton, stvar je vrlo jasna. Na svu sreću, ta farbanja se vrše kod nas ječmenim sladom i tim nekim takozvanim prirodnim bojama. Ne radi se, ali ne znamo šta nas čeka sutra. Ono što je najgore, nije štetno, ali mi obmanjujemo proizvođač. Obmanjuje se potrošač. A vidite, ta obmana ni u kom slučaju ne prija. Jer u principu ne dajemo ništa loše, ali ga zakidamo za neke vredne stvari. E sad, ima proizvođača i sa kvalitetnijom ponudom, ali moram reći da na ovim prostorima je to do sada bilo dosta siromašno. U poslednje vreme, sledeći sve te preporuke, naš narod se ipak edukovao. Potražnja je veća nego što je bila. Ljudi hoće nešto da učine za svoje zdravlje. Pokrenuli su se u svakom smislu, mislim i na ovu mladu, obrazovanu populaciju koja hoće da se sačuva, koja hoće da izdrži ovaj tempo savremenog života. I, znači, lagano ljudi razmišljaju i sve ovo što i mi i moji kolege pričamo, mislim da smo malo doprineli širenju svesti o neophodnosti, zdravijim okretanjem, zdravijim stilovima života. I samim tim čim se javlja i čim postoji potražnja i ponuda se popravlja u posljednje vreme. Rekao sam vam da na ove prostore dolazi neke strane kompanije, tako da je jedna austrijska kompanija vrlo ozbiljna našla, videla svoj interes. U pitanju su proizvodi od raženog brašna. Od raženog brašna i to je, smatram, za sada jedini hleb od stvarno integralnog brašna, ono o čemu smo govorili. No, da li će se nekom svidjeti ili ne, imamo u Beogradu i nedavno i u Novom Sadu ponudu, znači, baš integralnog raženog brašna. U velikom procentu tu postoje i nije čisto, nego, ali 80%, na primjer, raže ima. Vi kad kupujete ovako uobičajeno raženi hleb, oni kažu raženo, no, tu je udeo raži 20 do 30%, a 70% je brašno pšenično. Ovde je stvarno bar 70% raženog brašna. Prema tome, znači, u kvalitetu i u raznovrsnosti napredujemo. I mislim da ćemo imati uskoro vrlo dobru ponudu. Jer čim je tu jedna kompanija, bit će tu, čim je konkurencija veća, znači i kvalitet će biti veći. No, ajde, odmah, znate šta ljudi kažu? Kaže, doktor, vi nas savjetujete za te hlebove, a to je skupo. E, sad smo došli do jedne vrlo bitne činjenice. Znate, jeste skuplje kada gledate u celini. Da taj hleb košta toliko i toliko, da je to 3-4 puta skuplje. No, postoji jedna vrlo bitna činjenica. Kada čovjek shvati da takvog integralnog, pravog, teškog hleba mu treba mnogo manje, da jedan do dva ta parčeta će zadovoljiti sve njegove potrebe. Jeste da će to žvakati i grickati 4 puta duže. Nekog to i nervira. Znači, nedavno moja asistentkinja rekla, doktore, ovo ne mogu, kaže, da sažvaćemo, kad će biti gotovo. Ili neki moji prijatelji kažu, jel to onaj zdudani lebac? Kaže, jao, nemoj mi taj, kaže. No, šalu na stranu, sve stvar navike. Nekom će možda na prvi pogled tako nešto, znači taj integralni hleb posle ovog belog koji progutamo naduvani delovati malo teži, ali i taj ukus posle određenog vremena postaje nešto što vam se počne čak i sviđati. I, a da ne govorim o značaju takve vrste hleba koja donosi pored tih dijetnih vlakana obilje minerala, vitamina, ugljenih hidrata, belančevina i svega onog što je neophodno važno
svakom organizmu, i u rastu, i u razvoju, i tako dalje. Hleb je, jeste jedna od osnovnih namirnica na ovim prostorima. Mm-hmm. Ali ipak kažu, brašno baš i nije tako zdravo i treba ga izbaciti. Brašno, mast, so, šećer, pa to su one ubice koje kada nas... Kada kažu brašno, misli se na belo brašno. Mm-hmm. Ali moram reći, ne smemo biti isključivi. Mm-hmm. Priča ono o tih belih, pet, ne znam, smrti, ne znam, beli šećer. Ma bitna je samo količina, verujte mi. Sa malo belog brašna niko ništa nije loše dobio. Ali ako vi jedete sve proizvode, znači pojedete za doručak dva, tri ona kroasana od belog brašna ili neko pecivo i tako dalje, pa za užinu opet malo toga, pa dođete kući, pa pojedete brdo ili jednu, dva, tri puta sipate neke rezance ili je to nešto od ovih takozvanih proizvoda pasti, to se kod nas nekad zvalo rezancije, da? Znači, ako ima mnogo tih ugljenih hidrata od belog brašna koji se brzo upijaju, da ne kažem da je taj glikemički takozvani indeks koji govori o brzini upijanja veći i približan belom šećeru, onda vi pravite problem organizmu i organizam ne zna kako da se reši toga, jer tu vrstu energije on koristi samo za fizičku aktivnost visokog intenziteta, a mi nismo to, mi za ovo naše premeštanje sa stolice na stolicu ne trošimo ništa, jednostavno organizam neće da dozvoli da taj skrob koji se pretvori u šećer luta po krvnim sudovima i da skoči na 12, on mora to da reši. I to onda gura u masna tkiva. I eto, to je ono čim se mi popunjavamo. Zbog toga je opasno belo brašno. Zato što u većim količinama, naročito kod fizičkih neaktivnih osoba, diže taj, znači, glikemijski indeks, u stvari izaziva lučenje inzulina koji ga gura u masno tkivo i dovodi do gojaznosti, gojaznost posle do povišenog krvnog pritiska, a to je jedan od vodećih uzroka bolesti srca i krvnih sudova, od čega mi stradamo, po tome smo najpopularniji u Evropi. Neću ponavljati onu Lalinu, to svaki put kažem, biografiju najkraću. Evo, sad smo pričali o značaju hleba u našoj ishrani, ali da se vratimo na priču o mesu, kakva je uloga mesa u našoj ishrani, s obzirom da ste rekli da ga treba umereno koristiti. Pazite, nije uopšte diskutabilno da kvalitetni mesni proizvodi obiluju neophodnim belančevinama, koje su gradivne materije, ja sad govorim u osnovnoj školi, ali moramo tako reći. Znači, neophodne su za rast i razvoj, naročito mlade populacije, normalne, neophodne su i odraslim osobama, neophodne su i starijim osobama. Sve zavisi od toga kako živimo, koliko se trošimo, ali za obnavljanje naših ćelija neophodne su gradivne materije putem belančevine. Znači, kvalitetno meso ili riba sadrže odličnu kombinaciju i dobru kombinaciju aminokiselina, nekih koje naš organizam ne stvara i neophodno je da ih unosimo. Prema tome, to je stan zvanične medicine i to je nešto što nije niko, normalno postoji protivnici te priče, da sad ne zalazimo u striktno vegetarijanstvo i druge poglede, ali sad govorimo o onome što je stav zvanične medicine. Prema tome, to je to. Belančevine iz mesa, mleka, jaja su kvalitetne belančevine koje su neophodne. Samo treba naći meru i treba odabrati, znači, te proizvode koji će biti manje kontaminirani. Znači, sveže meso je jedna priča, konzervirano meso je druga priča. Kada govorimo o mesu, često se može čuti da je svinsko meso jedno od najnezdravijih mesa. Da li je to tačno? Sad mi krenuli sa tim terminima zdravo, nezdravo. Pa vidite, kad uđete, kad pogledate na internetu, a naši gledalci se često tu informišu, tu piše to je najnezdravije, pređite na neke druge vrste. To je ono što sada mi imamo u zakonu i kaže hrana ne može da bude lek, znači ne možete prilikom deklarisanja hrane uopšte reći da on ima lekovite osobine, da leči i tako dalje. Taj termin zdravo, nezdravo, možda je malo preoštar, da se vratimo na meso, nezdravije. Sve ono ima svoje, svaka namirnica ima svoje dobre i one osobine koje su manje dobre, u zavisnosti kako ih sastoji. Kad govorimo o mesu, pitanje je da li je to meso, i s kojim procentom, da li je krto, da li je masno, i ako je masno, s kojim procentom masti, znate,
sigurno da veći procenat masti opterećuje organizam, zato što ne zna šta da radi s njim, naročito ako ga nekom fizičkom aktivnosti mi ne trošimo i lageruje ga i pravi od nas bucu debeljucu, to je to. Prema tome, sa tog aspekta, normalno, naročito kod osoba koje su, čiji je metabolizam takav da ne pretvaraju, baš i ne izlaze na kraj, lako sa izvesnim segmentima te masne hrane, dolazi onda do stvaranja naslaga holesterola na krvnim sudovima, do te ateroskleroze koje vodi, jel da, posle nastanku onoga čega se najviše plašimo, zapušava krvne sudove, sprečava dotok krvi i hrane do određenih organa i tkiva, i tu sad naiđe još neki mali trom i to nam je šlog ili infarkt. I to je kraj Lalejne biografije. Pa da. Prema tome, ali opet, izbor manje masnog mesa u tim uobičajenim količinama, ne svakodnevnih, neće dovesti do toga. Pa čak ako smo i pojeli neku masnu šniclu ili neko parče mesa ili suhomesnatog proizvoda i omastili se, pa nećemo to uraditi sutra i preko sutra. Znate, ali ako mi imamo kontinuitet u tim radnjama, pa i povećavamo količinu, znate, kao oni što krenu sa jednom gajbom piva pa završe, jednom flašom piva pa završe sa gajbom, tako i ovde, znate, krene se sa uobičajenom malom porcijom, mesa malim komadićem, pa posle 2, 3, 4, tako dalje, znate. Ima li neke razlike da li koristimo sveže ili zamrznuto meso? Pa vidite, nije uopšte diskutabilno da li ono što je sveže, za to najmanje treba da se boli glava. Konzerviranje, odnosno čuvanje mesa zamrzavanjem je jedan od prihvatljivih metoda, čak vrlo prihvatljivih metoda, održavanja i čuvanja hrane. Prema tome, ne bih tu pravio nikakav problem, znači ako imate, ako ga zamrznete dobro, znate, tu se isto postavlja pitanje kako je bilo to meso pre nego što je zamrznuto. Ako je ono stojalo koliko treba da stoje, ako su ispoštovani higijenski uslovi, ako je to zamrzavanje urađeno na pravi način, onda će kvalitet tog mesa zamrznuto koje se posle odmrzne biti u redu. Ali, ako smo mi zamrznuli nešto što je predugo stojalo, što je već kontaminirano ili zagađeno nekim nestručnim radom, ili je predugo stojalo, pa su to neki insekti, muve već zagadile, ili kažem, prljavim rukom i tako dalje, mi zamrzavamo nešto što već nije bilo dobro. Ne možemo ni očekivati da posle odmrzavanja dobijemo. Ali kažu termičkom obradom, to se sve ubije i... Pazite, termičkom obradom mi, ako zaboravimo na rernu, ne dobijemo ništa. Izgore sve. Šalu na stranu. Pazite, termičkom obradom zna se da se može, što se tiče te bakteriološke strane, rešiti problem. Ali nije uvek samo bakteriološko zagađenje. I druge vrste zagađenja mogu biti i hemijske, pa i zagađenja nekim crevnim parazitima i tako dalje, bobičavo meso i tako dalje. No, termička obrada to rešava, znači. Uglavnom, termička obrada, da ne komplikujem, rešava te probleme i ako se meso dobro termički obradi, onda i te male propuste neke koje smo napravili ranije ispravljamo. Kada se pojavila ova vest da su crvena mesa kancerogena, mi smo radili jednu anketu sa našim sugrađanima i oni kažu, pitali smo da li ćete jesti dalje slanine, šunke, kobasice, oni kažu, pa naravno da ćemo jesti, mi to sami kući proizvodimo i to nije kancerogeno i to nije opasno. Da li ima neke razlike u tome i da li je to, treba da nam bude neki vid zaštite, mi to kući proizvodimo i to je domaće i zdravo? Pazite, ono u što ja verujem, da, ovaj naš mali čovek će uraditi to na tradicionalni način kako su to radili njegovi stari, uz mnogo manju upotrebu ili nikakvu upotrebu nekih novotarija koje se koriste za popravljanje kvaliteta, pod znacima navoda mesa. Znači, i očekujem da će dobiti jedan proizvod tradicionalno dobar, na kakvoj smo mi navikli. Nisam siguran šta se dešava kod nekih drugih, da nazovem, industrijskih proizvođača i šta oni još rade u svemu tome. To je ono čega se ja više bojim, znate, od ovih poznatih kancerogena koji nastaju od soli, čirske šalitre i tako dalje. Znači, ti neki aditivi koji se dodaju i ti neki stvari o kojima sam govorio na početku, koji su, znači, bitno je
odakle je došlo to meso, jel taj mali čovjek je sam gajio tu svinčicu, tu svinju, hranio čim je hranio, ako nije imao bog zna kakva sredstva, znači što on je malo i koristio te neke, neku drugu vrstu hrane koja onda ima te sve aditive o kojima smo govorili. Znači, prirodnije je, po znacima navoda, hranio. I očekujemo da će udeo tih drugih materija za koji se ja, od kojih se ja više plašim, biti manji. Znači, tradicionalno, prirodno, hranjena tom nekom hranom iz okoline, prilikom uzgoja nisu korišćeni, nije lečena antibioticima, nisu joj davani hormoni, i tako dalje, i tako dalje. Očekujem da će dobiti bolji kvalitet mesa. I tradicionalno će to od toga napraviti proizvod šunku, slaninu, kobasicu. I ja sam u taj proizvod sigurniji. Ovo je, pazite, ovo je sad lično moj osjećaj. Mislim da nije daleko od istine. Ipak kada se pričalo o mesu, mediji su dosta o tome pisali ovih dana, pa se tu provlačila i priča o tome da ne treba ni usoljavati meso, ni dimiti ga, da i to isto može da bude vrlo negativno po naše zdravlje. Kada govorimo o usoljavanju i dimljenju, da li je to nešto što vidite, treba da izbegavamo? Sve su to vidovi konzerviranja. Meso je svoj konzervans, znate, a dim, pored ostalog, utiče i na ukus. Znate, ljudi vole da jedu ono što je ukusno. Prema tome, uvek tu ima rizika. Nećemo diviti, ali to neće biti tako ukusno. Ali, ako ne osolite meso, ne znam koji drugi vid konzerviranja može da se upotrebi, pa da bi se napravila slanina ili da bi se napravila. Znači, neki konzervans vi morate iskoristiti. E, sad je samo ono o čemu sam govorio, da toga bude onoliko koliko treba, da ne bude preterivanja. I, pazite, sveža slanina jedno. E sad, slanina koja je pečena na roštilju je već nešto drugo. Pa ako je to bio plamen, pa se ona cedila, pa taj mas se slivala dole, pa su se od tih masnoća pravile neke materije koje u vidu dima posle se vraćaju gore, e to je nešto što miriše na kancer. Tu možemo, a normalno ako se to dešava često. Ali, znači, slanina koja je tradicionalno napravljena i jede se i u sirovom obliku je manje prihvatljivija s aspekta tih rizika pomenutih o kojima govorim. Ostalo je još 15 minuta do kraja večerašnjeg druženja, nekako je vreme brzo prošlo. Evo, pozvat ćemo i naše gledalce da nam se priključe u razgovoru. 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o našoj ishrani i o tome kako da nam ishrana pomogne da budemo zdravi, a ne da nam bude neko ko će da nam oteža čitavu situaciju. Kada govorimo još o mesu, vi ste pomenuli, pričali smo to o hlebu, evo sada pomenemo i o mesu. Šta može da zameni meso i da li treba meso da menjamo nečim drugim? Pa pazite, životinske belančevine su i u mleku, i u jajima, i u ribi. Znači, ako govorimo o toj vrsti belančevine, i u biljnom svetu ima paralela koje u dobroj meri mogu da zamene. Znači, leguminoze, pasulj, grašak, bob, soja. Tako, znači, apsolutno postoje zamene, no nauka kaže da su jedino životinske belančine puno vrednije. To je stalo, a soja? Pa soja ne pripada životinskom svijetu. Ne pripada, ali kažu može da zameni meso. Pa pazite da vam kažem nešto, ja bih to ostavio za neku drugu emisiju, da možemo pričati o tome, postoje ljudi koji su svoju decu od malih nogu hranili iz nekih verskih i drugih razloga, striktno vegetarijanski. Pa tu ima raznih iskustava i tako dalje. I ovakvih i onakvih. Ali kao lekar i kao neko ko govori sa aspekta medicine i medicinske nauke, ja moram ovako da nastupam. Dobro, mi ćemo da vam verujemo. Imamo nekog na vezi, kažu kolege. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Doktore, molim vas, hoću da vas pitam ovo. Ukoliko bi se mi pridržavali ovih savjeta nutricionista, da li bi mi sebi produžili život, ne znam, na 80-90 godina? Jer ja se, na primjer, brinem šta bi tada, gde bi radili mi tada sa 80-90 godina? Vjerovatno bi Svjetska banka i MMF tražili da se produži radni vijek na
5 godina do pred smrt, do prosječan život, onda gde bi radili, država bi probleme zapala kako od čega da isplati penzionere tolikim penzionerima, Krkogavići bi možda tada morali da odvajaju, da daju, da objašnjavaju penzionerima, da bi zbog reformi morali da se odreknu, da se smanjuju te penzije neke, znači to bi bilo u zemlji problematično stanje skroz od čega bi sad vlada, gde da se radi kada vidite kod Udovički ukida rada mesta, gde bi ti penzioneri da rade? Da li bi to drastično povećalo životni vijek ukoliko bi mi, jer bolje je ovako sa 65-70 pa da radiš do 65. i do 68. umreš i 3 godine uživaš u penziji. Hvala vam lepo na uključenju, razumeli smo vaš komentar i vaše pitanje. Evo, doktore, da li je ovakav način ishrane? Ako ozbiljno shvatim našeg pacijenta, on smatra da se Svetska zdravstvena organizacija pribojava da zdravim načinom života možemo produžiti životni vek, pa će to stvoriti velik problem. Pa ste, ja mislim da oni problem penzionera lako reše. Koliko bi moji naši političari, bez obzira na to, vrlo jednostavno to reći, oni skinu penzije, plate sve za 20% i obećaju vam da će ih povećati za 1-2% sigurno. Pazite, i mislim da takvi gestovi mnogo veći uticaj imaju na, i veći će uticaj imati na dugovečnost naše ove populacije nego ovo što mi pričamo o hrani. Ovo je možda malo neslana šala što sam sad rekao, ali da se vratimo na ishranu, sasvim je sigurno da pravilan način ishrane, promjena stila života, znači adekvatna fizička aktivnost i prihvatanje zdravih stilova života sigurno utiče na ne samo produženje, pre svega na kvalitet života, a ta dužina života određena i nekim drugim stvarima, ali sasvim sigurno da jedan spreman organizam se lakše suočava sa bolestima, tegobama, sa svim ovim što nas očekuje, svim ovim teškoćama i problemima s kojima se srećemo u vrtlogu svakodnevnog života. Na tome, nije diskutabilno da li treba se truditi da se što zdravije živi. Ali ipak to nije garant da ćemo živjeti 80-90 godina, kako kaže naš gledalac. Pa pazite da vam kažem, ja imam tu nameru. Ne znam da li to 80-90, ali uopšte ne razmišljam. Ako je život kvalitetan, zašto da ne bude i dugačak? Problem je što mi imamo mlade ljude koji su već oboleli i kvalitet njihovog života, bez obzira što oni imaju 35-40 godina, nije nikakav. A imamo ljude u nekoj starijoj životnoj dobi, starije omladince koji su prešli 60-70, pa i više godina, koji su u vrlo dobroj kondiciji, čak se bave intenzivno sportskim aktivnostima, mentalni sklop im je odličan, još uvek dobro memorišu, aktivni su i u intelektualnom pogledu. Prema tome, nije to sve samo genetika. Mnogi ljudi su učinili da, dosta za sebe, da su za tako nešto sposobni. Prepuštajući se da nam sve to neko drugi da i da nam to padne s neba, je vrlo rizična stvar. I onda se, ili se opuštajući i prepuštajući da nas život nosi, da je, pazite, opravdanja ćemo naći, milion, teški uslovi života, preopterećenost poslom, deca, obaveze, svakodnevni stres. Ali, ako vi obolite i dobijete određenu bolest, to što je to iz opravdanog razloga, nema nikakve veze. Kažu kolegi, imamo još nekog na vezi, halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Gospodja Vasno, pozdravlja vas i vaša gosta. Hvala. Mira, znate ko je. Da. Kažem, samo da kažem gostu, meni je 83 godine. 60 godina sam svako jutro doručkovo mlijeko, nadrobim u tanjir i pola kašike šećera, meni ne treba da pola. 10. i 11. godine, kad su uvezli ono mlijeko u prahu, ja sam tu normalno jeo i to, naši su prosipali mlijeko, ali su uvezli, ja sam jedva ostao živ. Dobio sam začepljenje tankog crijeva. To niko ne pokreće, mi mlijeko bacamo, a uvezli smo nekoliko tona u prahu.
Samo sam teo, eto, to da vam kažem i pozdravljam vas na vas i gosta. Hvala i vama, čika Mile, na uključenju. I evo, naš gledalac kaže, ima 83 godine i imao je lepu naviku. Sve čestitke, sve čestitke. Pazite, treba slušati ljude koji su dočekali, dočekali te godine i koji su još uvijek vitalni. Prema tome, pametno je saslušati kako su živjeli i šta su radili. Sasvim sigurno da kvalitet namirnica tih koji su ranije bile bez uticaja svih tih aditiva i svih tih sredstava o kojima smo govorili je bio, ishrana je bila ipak zdravija. E sad, potrebe za ishranom su mnogo veće, znači treba proizvesti mnogo više hrane. To je jedna od opravdanosti za upotrebu svih agrotehničkih i drugih mera da se stvoje odgovarajući sojevi koji daju veće prinose, ali ujedno imaju i te neke druge, baš nepretarano željene osobine. Prema tome, pitanje je samo da li se možemo sačuvati. Ja iskreno verujem da možemo. Samo moramo pokušati da biramo i da tražimo i da se izborimo za ono što smatramo da je dobro. To je ono koliko mi možemo. Znači, pazite, danas je sve veći, sve više se razmišlja i ima mnogo poklonika takozvane organske proizvodnje. Pazite, to je jedna linija vodilja kojoj se treba okrenuti. Jeste da je to još uvijek malo, da ne može da potmiri sve potrebe i tako dalje. Ali izlaz postoji. Pazite, koliko je skuplje, to je diskutabilno. To još uvijek nije kao u zapadnim zemljama. Mislim da to nije nešto što, ako znate da je nešto ispravno, vi ćete platiti malo više. Znate, to je kao i kao je tu radnju, pa razmišljate da ćete kupiti neku kinesku trećerazrednu robu ili ćete dati malo više pa će kupiti nešto što je malo kvalitetnije. Ovo se ipak radi o zdravlju, što mislim da je iznad svega. Evo, kažu kolegi, imamo još nekog na vezi, ali pošto nemamo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja, ovo će biti poslednje uključenje za večeras. Halo. Dobroveče. Dobroveče, izvolite, slušamo vas. Ja bih postavila doktoru jedno pitanje. Izvolite. Ja volim paštete. Trenutno vidite kakva je situacija u vezi toga. A ja da pitam doktora da li mogu da se, da počnem da koristim riblju paštetu, da li je i ona, kao što kažu, otrovna. Hvala vam lepo na uključenju. Molim, doviđenja, prijatno. Hvala lepo na uključenju. Kada govorimo o paštetama... Ja ću još jednom reći, težak je malo to naziv otrovna, daleko od toga, naopako. Ne verujem da je ništa što da niti proizvođači ne žele svojim potrošačima da ih truju. Pazite, samo neki proizvodi sadrže neki više, neki manje, neki sredstava koje nisu baš preterano, nisu te paštete ono što su bile, to je sasvim sigurno. Ja sam u svojoj knjizi Tajna hrana 1 opisao paštetu, onu kakva bi trebala da bude. Te naše generacije sećaju se one Gavriloveće paštete, svi školski hodnici su mirisali na to i neka druženja internatske, tako nisu se mogla ni zamisliti bez paštete. Jeste da ta pašteta više nije ono što, ni ta viršla više danas nije ono što je bila. No, moramo se suočiti s tim da nova industrializacija i tehnologija proizvodnje je takva da se tu nalaze i neke druge stvari, ti pojačivači ukusa i razne drugi aditivi koji možda nisu, ali ako su oni, ako se ispoštuju deklaracije, ako se one dodaju u nekim dozvoljenim količinama i što, u čemu je vrlo važna i kontrola kvaliteta namirnica, koja mora da povremeno prekontroliše i da vidi da li to što je na deklaraciji, da li je proizvod urađen takav kakav jeste. U tom slučaju, mi ćemo, ako se to bude poštovalo, mi ćemo imati ipak deklarisane proizvode koji će biti zdravstveno ispravni i bezbedni. Pitanje je riblja, pašteta ili ovo, pa pazite, nije diskutabilno, to je sad malo stvar ukusa, znate, to nisu slične stvari. Ali, što se tiče pripreme, važi ovo što sam malo pre rekao. Ako poštujemo te normative, bit će dobra i jedna i druga, pa što je ta. Ako ih ne poštujemo, pravimo nešto što baš ne bih savjetao. Evo, doktore, stigli smo do samog kraja večerašnjeg druženja. Hvala vam puno što ste bili večeras naš gost. Evo što smo rešili neke dileme i pitanja, naročito predvojzinski period kada evo ide nekako tradicionalno više jela mesa, ali dobro, u svakom slučaju savjet je ne izbjegavati, nego umereno. Umereno. Hvala i vama, nadam se da smo malo rasvetlili neke stvari i da smo doprineli
smirivanju situacije, jer od panike nema nikakve koristi. Hvala vam. Hvala i vama još jednom i naravno dođite nam ponovo na Kanal 9, bit ćete naš drag gost. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Mi se u emisiji Otvoreni ekran vidimo u naredne sedmici. A do tada u ime kolega koje su realizovali večerašnju emisiju, ja vam želim laku noć.